I posljedno, znači da nećemo prvi put igrati single player u Minecraftu. Prošla epizoda je bila da smo igrali parkour, bilo je zanimljivo, još nije bilo onako glupo, tako da možemo nastaviti. Možemo nastaviti oko Minecraft. Ovo će biti novi serijal i ovdje ćemo bar dugo snimati. Znači dok ne pređemo svaki achievement. Do tada možemo tada nastavljati i sve. Čekajte dosta epizoda, ne baš svaki dan. Ali će biti tako svaki drugi i svaki treći. No ne mogu da stigne baš uvijek. Ali još uvijek je ok. Sad ja još ne mogu ni dugo. Ok, nećemo li ispitimo. Ićemo ovako obično. Ok, grafike kao i uvijek. Ovo pravim sad normalne stvarčice kao što svako pravi. Kad krenem Minecraft. Ovako. Ovako. Sad da na sekundu. Krenut ćemo već ovdje. Samo bude već ovdje. Jedna. Tri se gotovo. Tri do četiri ne možeš. Na tri. Rekao sam da je tri. Ok, znači dva, kad skakuće. Jedan, dva. Ok, znači jednu skočim, put ne skočim. Ok, za sad smo ok s hranom. Možda nismo došli da idem i sam kao. Ok. Evo, mislim da će biti neka najnormalnije kuće. Da ne, sad je znači pređemo ko normalnije kuće. Nećemo baš neke, sad ćemo ovo prvo će nam biti podzemno. To je neka baš normalna kuća. Vidite kako se već krenula pravimo. Tako da. Ok. Sad ćemo napraviti. I tu ćemo biti baš kod drveće i sve. Znaš da sam tako ja uvijek kretam. Gledajmo. Ne znam kako ste vi kretali, ali ja tako uvijek. Vidite kako na kraju onda lepo izgleda. Sad je ok nekako, sad imam kružno to mi je uvijek bilo lepo. Izgleda, ok, idit ćemo već crafting. Ok, imamo malo drveća, sad ćemo samo ovako skopam. A sad je ok. Nije uopšte naša. I pišite mi što je trebamo da se. Ok, sad probajte napraviti ko... Tako da... Jak se nam za sad ide? Are. Ok. To sam ga bacio. Ok, tu... Dobro. Ko je već spreman. Još jedno, neopremano baklje. Jesam mi ne treba baklje? Jer sam stavljate tu gamu. Ali će mi trebati da mi se ne stvore mobili.
uvijek morate da presite klijente i kao da vam se ne stvore mogovi. To je onda najgore stvar. Tako. Znači ispečem ovu hranu. Da čekam dok ne padne noć. Kad padne noć onda se zakopamo. Ok. Ovo i ovo. Daj mi ovako. Ja ćemo napraviti jedno obično vrata. Ok. Tako je uvijek pravim. Zašto tako je zanimljivo. Znači, ovako. Vrata. Vidite što pa kako je ružno i sve. Ovako uđem. Stavim to dole i to je to. Ocka, dobro. Samo moram da nađem... Ne nađem bunu. Treba bi, ne znam gdje. Ne znam gdje da krenem da tražim. Daj, zakrać. Ne znam gdje da krenem da tražim. No, nigdje. Vidite, sad kako ću naći kuću lagano. Ja sam se okrenuo unazad. Što ćemo napraviti? Unazad gdje sam okrenuo da se vraćam. Na lakši način. Tako da ovo što je meni teško, a ne lako. Da, eto to smo. Ja sam rekao. Morate samo pratiti. Pogledaj se okrenete i tizi. Nesite. Možda se ne naš. Nema nigde ovdje. Ovdje nema nigde apsolutno nigde. Probat ćemo negdje da ih... Eto! Da vam kazam priču. To 2, 3, 4, 5. Već imam 2. Eto imate za krevet. To, ono krevet. Će se za 2 kreveta. Zato što ima još jedno kanaciju. Mogu ćemo prejti 2 kreveta. Pa za normalno luksu. To je tako. Idemo sad u bazu. Ne znam da mogu da nazovem bazu, ali za mene baza. Ne, Android će za bazu. Ajde. Ljudi. Okej, a da. Dobro, ne. Okej. Meni treba ovako. Ovako. I onda postavimo ovako. Dva kreveta, idem to još da iskopam. Bude lepše. Postavim baklje i tada. Eto to. Ovdje mogu da treba biti. Da pravim.
Hoćemo već da uredimo i sve. Imam svojih preostalih dva. Otvorim ovako to. Ovako. Naravno bukvalno sobić. Ok. Znači, dobro. Ovo već ok izgleda. Ok, dobro. Lepo, sad ću samo da premestim one strane. Znači, imam samo zeznute stepenice. I ništa više, samo te stepenice nekako čujem. Moram pobrzo da stavim. Ok, samo ću na brzak panovih da pokupim. Jedan na drugu, jedan. Čeba. Ok, dobro, ovo već lepo. Ovdje to, ovako. Možemo još, ne. Ok, ovo već ovako, viš, kad ulaziš lepo izgleda onako. Čini nešto se baš onako gleda. Ok. Jedno. Drugo. Čarkol, ovako. Okružim baš celo sam, znači ovo, tako. Zarođe. Evo napolje. Ok. I možete ime napolje. Ok, dalje. Nastavljamo. Dar, ljudi, mi će biti to, trebalo da bude to. Za ovaj epizodu smo dosta izgradili, krenuli smo novi serijal. Dobro smo izgradili, sve je tu vidite, dobro je. Onda se vidimo sljedeće. Pozdrav.